Šta kažu zvezde? To je početak naše naredne teme, upravo ovo pitanje. A svi znaju za famozni retrogradni Merkur, ali Pluton je isto jako važna planeta koja se u astrološkom smislu možda nedovoljno prati. A šta nas čeka do kraja godine? Koji znaci mogu da se opuste, a koji to ipak ne mogu, odnosno moraju da se pripaze? To pitamo našu današnju gošću, Anu Rakić-Đuričić, astrologa i psihologa. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našla. Pozdrav za gledalce. Drago mi je da se vidimo. I apropo vašeg pitanja, da, naravno, i konstatacije o Plutonu se najmanje priča iz više razloga. I sad negde je tajna da astrolozi izbjegavaju toliko da pričaju o Plutonu zato što se o njemu u suštini najmanje zna. Poslednja planeta da patuljasta. Čak mu je postojao pokušaj da mu se ukine značenje statusa planete, ali naravno jeste jako bitan. Iz više razloga, i ako pričamo o mudanoj astrologiji, o tome šta se dešava u državama, u regionima, i ako pričamo o natalnoj astrologiji, o pojedincima, i obično, recimo sad, 11. oktobra, Pluton kreće direktno i doneće nekakve vidljive promene, i kada je reč o mudanoj astrologiji, Pluton se trenutno nalazi u Jarcu. Srbija, naravno, postoji više datuma, ali najviše se uzima aspekt da pripada znaku Jarca i za nas će to biti važni datumi. E sad, ono što je zanimljivo, recimo, baš tih dana, da kažem, povezano, 9. Venera ulazi u sazvrđe Device, onda 11. napokon Pluton kreće direktno, prestaje retrogradni hod u sazvrđu Jarca, a već 12. Mars ulazi u sazvrđe Škorpiona. E sad nam objasnite šta to sve znači, kakav uticaj ima na nas? Pre svega će imati najveći uticaj naravno na te znake kroz koje planete tranzitiraju. To je pre svega Jarac, imaće naravno veliki uticaj i na znak Vage. Biće dešavanja koja su bitna, recimo ako pričamo o mudanoj astrologiji, ne samo o nama, pojedincima, o natalnoj, recimo Kina, postojeće neki značajni datumi, dogovori, objave, kao i za Srbiju. Jako je bitan u pozitivnom smislu taj period od 11. i 12. i tako dalje za Republiku Srpsku, isto. Ali da se vratimo na natalnu astrologiju, posebno neke benefite i pozitivne aspekte primaju škorpioni, primaju bikovi, osobe u sazvrđu bika, vodolije. Naročito od nekog sredine novembra meseca pa do kraja godine. Naravno, tu su i blizanci i strelci koji umeju, da kažem tako, da se prilagode različitim planetarnim aspektima i posebno povoljan period sad u oktobru mesecu, sredinom i u drugoj, je za ubiranje nekih plodova, za rezultata. To naročito važi za blizanci i za strelce. Mislim da je povoljan dan, pošto vidim koliko sam uspela da ispratim neka aktualna sportska dešavanja za naše sportiste odbojkaše, tako da možemo da priželjkujemo i da se radujemo ponovo uspehu. Znači, pozitivne stvari, dobra energija, a kada govorimo o tom direktnom uticaju Plutona, kažete, zanemaruje se nepravedno, da li što se manje zna, da li upravo zbog njegovog značenja, a koje je njegovo značenje uopšte u horoskopu, u astrologiji i koji je i kakav i koliki njegov uticaj? Sjajno pitanje. Recimo, meni je psihološki isto interesantno da odgovorim na to značenje. On je suviše kriptičan, znači zagoneta, nejasan. E sad, svaka planeta je višeznačna i simbolika njenog tumačenja, kao što je rekao Jung, treba razumeti jezik simbola. Ako pričamo o Plutonu, on donosi posebne karakteristike, naravno nijedna planeta nije slučajno dobila ime, bog podzemlja. Za njega se vezuje u tom mitološkom značenju da je on anđeo smrti. Zatim Had, znači bog podzemlja, Pluton, a opet sa druge strane donosi sposobnost regeneracije, znači preživljavanja, uzdizanja iz mrtvih i recimo astrolozi najviše vole da objašnjavaju njegov uticaj u slučaju Raspućina, ali ja bih Raspućinu odmah dodala i našeg Nikolu Teslu. Zašto? Pluton je imao jako veliki uticaj kad je Raspućin u pitanju na descendentu i kroz određene aspekte, između ostalog, to se najviše reflektovalo, njega je bilo, ajde da kažem, jako teško ili nemoguće ubiti.
lišiti života. Poznata su tumačenja i priče, ima više verzija naravno, da su njega 3-4 puta pokušali ozbiljno da ubiju i nisu uspeli. Pa čak i na kraju, kad je organizovana bila večera, on dobio otrovano vino koje je popio na njega, da je otrovo što nije delovao, pa su pucali na njega, pa su ga zakopali. Pa postoji tumačenje da i on i to preživeo, da je pokušao da se spasi. Zašto je Nikola Tesla interesantan? Upravo za razliku od Raspućina, kome je Pluton na descendentu, kod Nikola Tesla je na ascendentu. Što to znači da prevedemo gledacima? Uz ostale aspekte, to znači da je njegova misija i ciljeve koje je postavio bilo nemoguće zaustaviti ili sprečiti. Ali apsolutno nemoguće. Mislim, ja se sad neki put od sve to doživljavam suviše emotivno, ja se naježim kad kažem koliko u stvari mi koliko god učili i znali, ne znamo. Uvek je veće neznanje, ali toliko... Ali ovo što znamo ukazuje tu moć i energiju koju ima. Naravno, koju ima, znači niko od nas nije slučajno rođen i svako od nas ima određenu ulogu i određenu misiju, naravno, a u slučaju Nikola Tesla, prosto to je bilo nemoguće zaustaviti, jer on je doneo, imao je Urana u prvom polju, što je isto jako bitno, naravno, doneo je svetlo, doneo je, mislim, ono, tolike pomake čovečanstvu, i zbog toga je, između ostalog, toliko veličanstven i poseban. E, upravo taj Pluton daje, kroz određene aspekte koje ima u horoskopu, te neke ili kriptične, ili neobične, ili specifične momente gde se vi razlikujete u odnosu na sve druge. A kako smo rekli, Pluton je u kom znaku u ovom periodu? U Jarcu. U Jarcu, dakle da oni obrate najviše pažnje. Naravno, znak Jarac, bikovi dobijaju benefite, device. Devicama je isto. Devicama je sjajan period, posebno sad od 9. kad Venera ulazi u njihovo sazvežđe. Šta to znači? To znači između ostalog različite emotivne hrane. Da li je to za nekog ljubavni partner, porodica, putovanje, šta god, ono sve što nas emotivno hrani i podiže, a naravno najvažnija je emotivna hrana u sve ostalo. Pričali smo o tome kakav je uticaj Plutona, ali da pričamo i o drugim planetama i često se ili najčešće spominje retrogradni Merkur, svi znamo za to, ali zapravo mogu da budu i druge planete upravo sa tim epitetom i u krajem avgusta smo imali 6 retrogradnih planeta, ali ne znamo koliko one utiču na nas. Znamo najviše o Merkuru, pa kakav je taj uticaj? Obično se tumači, sad naravno kao i svakoj nauci postoji više teorije i tumačenja. Retrogradno znači bukvalno znači hodanje unazad, pa to obično sprečava nas bukvalno prevedeno da ostvarimo neki cilj, međutim nije to baš tako, jer u zavisnosti kakav je naš natalni horoskop, i mene ne mrzi svaki put od debelo da podlačim, u zavisnosti od toga ako mi u natalnom horoskopu imamo retrogradnu planetu, primjera radi neka to bude Merkur koji je najpopularniji, da se o njemu priča, pa i onda on dežurni krivac za razne neke situacije, kvarove, nešto što ne uspevamo da ostvarimo kao cilj, ali postoje tako osobe, pošto se ja već preko 30 godina bavim astropsihologijom, koje u svom natalnom horoskopu imaju retrogradnog Merkura i kojima je taj retrogradni Merkur u vreme kada se to poklopilo sa dobrim aspektima, sa njihovim horoskopom, doneo neke najveće nagrade, ostvarenje najvećih ciljeva i ko zna koji put ponavljam, dobitnik Pulicerove nagrade, 4. Srbin Goran Tomašević je dobio Pulicerovu nagradu u vreme retrogradnog Merkura, zato što on u svom natalnom horoskopu ima retrogradnog Merkura. Što znači da nije nužno loše? Ne da nije nužno loše. Postoji recimo x nekih primjera da se polažu ispiti u to vreme, da je sjajan period. A zbog čega onda imamo strah od retrogradnog Merkura i zbog čega je on, kao što kažete, najpopularniji da se o njemu priča? Pa u principu prave se senzacije i mislim da negde sad naravno ne bih nešto da se ogrešim o kolege astrologe, malo preteraju u nekom tumačenju, mislim možda je tako lakše, možda zvuči zanimljivije, pa pazite, psihološki mislim naravno poznata je činjenica sad, da ne ozbiljim previše, ali najlakše je vladati ako nekog zabrinete i pokrenete strah. A svi se plašimo Merkura, odnosno retrogradnosti, svega ono što on sa sobom donosi? Svi mi u sebi imamo strahove i dovoljno je samo nešto da bacite kamenčić i najmirnija voda se zatalasa. Tako je. Naravno.
Dakle, kao što smo rekli, Merkur ne znači nužno da je sve loše, ako je na natalnoj karti nekog pojedinca prisutan Merkur. I Merkur i neke druge planete, naravno. Sve, znači, uvijek polazite od natalnog horoskopa i u odnosu na trenutne tranzite, kakvi god da jesu tranziti, ako on u vašem horoskopu pravi dobre aspekte, za vas je to povoljan period. I u prevodu to znači zašto one osobe koje redovno praktikuju, da se savetuju i traže analize od astrologa, upravo između ostalog je bitno dobio odgovor kad im je povoljan period za bilo koju aktivnost, za odlazak od lekara. Mislim, sve je važno u životu, ne znam, i polaganje ispita, i putovanje, i početak nekog posla. Evo, 14. sada ćemo imati mlad mesec, oktobra, pa je jako važno, znači na generalnom nivou, upravo 14. 15. planirati neku novu aktivnost, jer poznato je u narodu da se upravljaju poljoprivrednici prema fazama meseca. Sve je bitno. To je mlad mesec, da. A šta znači pun mesec? Imaćemo još 3 puta u ovoj godini priliku da ga vidimo, 28. oktobra, 27. novembra i 26. decembra. Jeste. E sad, pun mesec je opet psihološki, naravno, negde iritira, negde u nama podstiče neke nemire. I poznato je da neki ljudi ne mogu mirno da spavaju ili ne spavaju u vreme punog meseca, što opet zavisi od natalnog horoskopa. Kakav je položaj meseca u trenutku njihovog rođenja? Ali kažem, generalno, pun mesec nas nekako negde ustalasa iznutra psihološki i emotivno. I obično jedna od najboljih sugestija ili saveta je ako je moguće preskočiti taj dan sa donošenjem i sprovođenjem neke bitne odluke. Zbog čega? Jer toliko ta jaka energija pa se odražava na nas, pa eto, nekako da izbegnemo, ne možemo da kanališemo onda verovatno tu toliko energiju, bila ona dobra ili loša. Ako je dobra, još bolje. Znamo gde ćemo i kako ćemo s njom, znamo da rasporedimo. A šta ako je loša u tom trenutku kada je baš pun mesec? Iako je loša i ako imamo neki kontakt sa drugom osobom koja isto tako ne može da iskanališe tu svoju energiju, eto problema, eto konflikta, čak neki put i ne znamo šta je razlog, ono simpatikus, parasimpatikus. Dovoljno je da ne primamo pozitivno nečiju energiju i faza punog meseca samo u nama pojača te impulse. Odnosno, znamo šta je razlog. Razlog je pun mesec. Dakle, kao što ste rekli za kraj razgovora, da podvučemo, izbegavajte taj dan kada je pun mesec, ukoliko osjećate taj naboj neke energije, makar bila i pozitivna, da se odbije ovu drugu koja je negativna. Da, ne možemo da izbegnemo, ali možemo da izbegnemo neke odluke u tom danu. Tako je. Hvala vam na vremenu i na gostovanju, na odgovorima, da se pripazimo unapred. Hvala.